Joj, ja razlovo je današnje, cure, samo gledaj koliko imaš para. Ako imaš dobro auto, cura se vože na tebe. Joj, ja sam prvi, imam ni para, ni auto. Joj, trebe! Ojoj, šta će nam treba kad nemamo auto? Pogledaj ovo dva dobro auto. Hajde ti kod jednoj ja ću kod drugi praću da su to naš auto. Oj. Je li to tvoje auto, mali? Jak tvoje auto? Moje auto je oko 100.000. Halo, djeco, bježte od mog auta, nama! A tvoje auto, jel? Mama! Ha, ha, ha! Mala, haj vidje mog auta! Tvoje auto, jel? Ma jes, ja ga registrovao prije 3 dana! Pa djeco, bježte od toga auta, to je auto od mog brata! A tvoje auto, jel? Oh.